Slušaj, mali, jesi li siguran da želiš takvu sliku? Samo me slikajte, hajde više! Nemoj posle da ti ja budem kriv. Reci, ptičica! Surya! Moje ime je Konohamaru! Surya! Surya Sato! Kako? Prvo nisam mogao da smislim kako. Trebalo mi je 3 sata da sve lepo pripremim, ali na kraju sam uspeo. Kao umetnički poduhvat na mom licu, samo što je ovo cool. Slikaj se ponovo. No nema šanse! Ne možemo da prihvatimo ovu sliku. A ja neću ponovo da se slikam. Transformacija! Lepo vas molim, Lorde Hokage. To je tvoja seksi tehnika, kažeš. Vrlo opasno. Suviše opasno. Nemoj to više da radiš. I gde ti je traka, Naruto? Trebalo bi stalno da je nosiš. Neću je nositi do orijentacije. Ne želim da je upropastim. Dakle, ne želiš da ti se traka upropasti, ali tvoja fotografija koja treba da te identifikuje, na njoj izgledaš kao klovn. Ona je za ninja treninge i misije koje su presudne za tvoju budućnost. Pogledaj ovu fotografiju. Čak ne može da se kaže ni ko je na njoj. Pa dobro! Kako bi ja mogao da znam sve to u svakom slučaju? Starče, izazivam te! Pobedit ću te i postati 5. Hokage! Moj unuk, još jedna glavobolja. Nešto me je saplelo! Da li je uvaženi unuk dobro? Iako mogu da dodam, niste imali i na što da se sapletete prilično i ravno. Ko je ovaj klinac? To je onaj dečak. Devetorepa lisica. Naravno da je delikvent najgore vrste. Dobro, ti si taj koji me je sapleo! Sapleo si se na sopstvenu nogu, budalo! Hej ti, skidaj ruke sa njega ovog trenutka. To je uvaženi unuk uvaženog 3. Hokagea. To ga je zaustavilo, kao i ostale. Sada kada zna ko sam, neće se usuditi ni da me pipne. Šta je bilo, ha? Mislio sam da ćeš da me udariš, grubijane. Plašiš se zato što mi je 3. Hokage deda. Briga me i da ti je baba! Evo ti, veruj mi! Ovaj je drugačiji. Ovo neće izaći na dobro. Slušaj pažljivo. Ti si uvaženi unuk uvaženog 3. Hokagea. Ne možeš dozvoliti bedniku kao što je on da te uvuče u tuču, čak i ako je zaslužio. On je daleko ispod tebe. Ne možeš se spuštati na njegov nivo. Kao tvoj elitni ninja trener, ja nikada ne grešim, što znači da sam uvek u pravu. Ja sam daleko iznad svih ostalih trenera, zato upijaj svaku moju reč. Tvoj cilj je da postaneš sledeći Hokage i ja ti mogu pokazati najbolji put do toga. Da, zahvaljujući mojoj velikoj veštini, mogu te lako i brzo odvesti do vrha, ali moraš uvek da se držiš blizu mene. Uvaženi unuk me je razumeo, zar ne? Gde li je sad otišao? Mislim da je pratio Naruta, ali nemam pojma gde su otišli. On je sa Narutom, to je katastrofa! Uvaženi, vrati se! Kako je izrastao u tako nešto? Moj unuk je vrlo odlučan. Ovo mu je 20. napad i zasede danas. A ako se udruži sa Narutom, postaće još gori. Naruto ga ne bi naučio ništa stvarno loše. Zar ne?
Znam da me pratiš, zato odustani! Toliko je očigledno da je smešno. Video si me kako se krijem, ha? Znači glasine o tebi su tačne, dobar si. Dobro, ja ću biti tvoj učenik, a ti moj trener. Šta? A kasnije moraš da mi pokažeš tehniku koju si pokazao mom dedi Hokageu. Ovo je neka šala, zar ne? Ne, treba mi novi trener. Molim te, šefe. Ha? Šefe? Da, ti si šef. Šef. Kako mogu da te odbijem? Slušaj, ti hoćeš da budeš ninja? Onda veruj u to. Moraš da naučiš da kontrolišeš svoju mačkru. Svoju mačku? Mačka? Rekao sam svoju mačkru. Šefe, mislim da pričate o čakri. Ne sumnjaju mene, prave ninja kažu mačkra. Stvarno? Nisam to znao, to je tako cool. On ne veruje sve što mu kažem. Slušaj, objasnit ću ti šta je to mačkra. Elementarna životna energija koja se koristi da bi se izvela neka tehnika. Ha? Ninja veština kombinuje energiju iz svake ćelije u telu sa mističnom energijom koja se pojačava treninzima i iskustvom. Kada se dve čakre spoje, specijalni znaci rukama dozvoljavaju ninji da kombinuje njihove energije za napredne tehnike. Prestani! Pa ti si čitao sve to! Hej, možeš da brbljaš o ninja tehnikama koliko god hoćeš. Ipak se sve svodi na jednu stvar. Na šta? Na mukotrpni rad i petlju. To su dve stvari, ali okej, uz tebe sam. Dobro, Konohamaru, sada ću te staviti na velika iskušenja. Spreman? Spreman sam, šefe! Dobro, da počnemo. Pokaži mi transformaciju. Ha? Veruj u sebe, pokaži šta možeš pa idemo na sljedeći nivo. Dobro, naravno, ali u šta da se pretvorim? Da, eno, pretvori se u nju. Nema problema, krećem, šefe! Transformacija! Dakle, jel ličim na nju? Odeća nekako liči na njenu. To liči na mene? Dobro, uvaženi unuče, sljedeći put kada se budeš pretvarao u mene, načini me malo slađom. Ćao! Ona je strašna! Ti si to uradio, zašto sam ja dobio batine? Okej, sada ćemo istraživati devojačku lepotu. Devojačku lepotu! Dobro, šefe! Ovo nije biblioteka, Naruto! Kratki prekid. Ovo je posljednja stanica, tako da daj se od sebe, okej? Sve od sebe, važi, šefe! Transformacija! Zašto su samo mene izudarali? Izvini, Ha? to je zato što sam unuk Hokagea. Ne uzbuđuj se zbog toga. Ha? Pripremio sam te da naučiš seksi tehniku. Veruj u sebe, samo treba da vežbaš. Vežbam? Naravno, šefe! Trik je u tome da staviš sve obline na pravo mesto. Spreman? Spreman, šefe! Transformacija! Šta misliš? Ne, ponovo! Moraš da je napraviš mršavijom. Mršavijom, važi, šefe! Zdravo! Je li sada dobro? Ne, više oblina! Više oblina, važi, šefe! A sada? Naruto! Šta si uradio sa uvaženim unukom?
Koji je njegov zli plan? Gde su otišli? Ja sam Jonin, ninja najvišeg nivoa i elitni trener budućeg Hokagea. Svaki parazit koji se zalepi za mog studenta bit će smrvljen. I, možeš li da mi objasniš tvoju obsesiju dedom? Moj deda me je nazvao Konohamaru. Po drevnom imenu sela. Trebalo bi da se lako pamti. Ali niko me ne zove po imenu. Niko u celom selu. To je zato što kada me gledaju oni ne vide mene. Sve što vide je uvaženi unuk lorda Hokagea. Niko ne zna ko sam ja. Ne mogu to da podnesem. Kao da sam nevidljiv. Ili da ne postojim. Mrzim to. To je razlog. Moram da postanem Hokage sada, da bi ljudi znali ko sam. Osvesti se! Misliš da će ljudi da prihvate klinca kao što si ti? Ha? Dete ne može da postane Hokage posle dan, dva. Šta? Nije to tako jednostavno. Stalno govoriš Hokage, Hokage. Da bi stvarno bio Hokage, znaš šta ćeš morati da uradiš? Šta? Šta treba? Morat ćeš da pobediš mene u borbi! Lorde Hokage! Svuda sam vas tražio. S kojim razlogom? U pitanju je Naruto. Da li je ponovo predao fotografiju? Znate, očitao sam mu lekciju uz knedle pre neko veče. Ali i dalje je jako srećan što je postao genin, ninja učenik. Misli da će to promeniti stvari. Da će ljudi početi da ga poštuju. Plašim se da se njegov san neće ostvariti. Ljudi se ne menjaju tako lako. Ha? Devetorepa lisica je još u njemu. To ne znaju svi, naravno. Samo oni koji su se borili protiv zveri pre 12 godina znaju istinu. Naredio sam da niko ne sme da priča o tome. Čak i oni koji samo šapnu nešto o tome bit će strogo kažnjeni. Današnje deca ne znaju ništa o Narutovoj vezi sa tom zveri koja je uništila naše selo i zamalo nas sve pobila. Dokle god deca nisu svesna toga, za Naruta ima nade da će biti prihvaćen. To je bila želja 4. Hokagea. Pre nego što se žrtvovao da nas spase, tražio je da kad odraste Naruto, bude smatran za heroja. Heroja? 4. Hokage je pobedio lisicu. Zatvorio je njen duh u novorođenče, čija pupčana vrpca je tog trenutka bila presečena. Zadržavajući duh lisice u svom telu, Naruto je spasao selo. Zato je on heroj. Nažalost, mnogo seljana to ne shvata. Ljude pokreće strah. Mnogi misle da bi zver mogla da preuzme Narutovo telo. Neki misle da je on zver sada. I njihova deca osjećaju njihov strah i mržnju i zato se okreću protiv Naruta. Da li znaš šta su naši stari govorili o tome, Iruka? Šta, gospodaru? Kada ljudi odbijaju nečije postojanje i onda pogledaju u tu osobu, njihove oči su hladne. Hladne kao ledena oluja u najoštrijim zimama. Našao sam vas! Devetorepa lisica. Taj ledeni pogled! Svi me tako gledaju! Dakle, ako je uvaženi unuk završio, vreme je da idemo kući. Nema šanse! Učim kako da pobedim svog dedu da bih mogao da dobijem titulu Hokage, a sada nemoj da mi staješ na put! Hokage je više od običnog borca. On mora poznavati vrlinu, čast, mudrost i mora biti vešt u 1000 tehnika. Ti čak ne znaš ni jednu. Transformacija! Ha? Bravo, sviđa ti se moja tehnika? Hej,
Ali on nije poražen! Šta? Kako je to? Skandalozna vrsta tehnike! Takva odvratna vulgarnost ne može da utiče na mene. Ja sam daleko iznad toga. Molim časnog unuka da prekine odmah! Naruto te pretvara u delikventa. Samo moj specijalni trening ti može pomoći da brzo postaneš Hokage. Pusti me na miru! Tehnika klona senke! Wow! Ovo je nestvarno! Nisam impresioniran. Ja sam Jonin, elitni ninja ratnik. Nisam ja neki balavac kao Mizuki. Gledaj kako pravi ninja pobeđuje početnika. Hajde, šefe! Spremi se! Transformacija! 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 Uspeo sam sa mojom harem tehnikom. Kombinovao je kloniranje Senke sa njegovim izumom seksi tehnikom. Kako glupa ninja tehnika. A sigurno bi njome i mene pobedio. Čoveče! Nikad ne bih pobedio svog snobovskog trenera. Tako želim da budem Hokage, ali stalno uprskam. Zašto mi nikad ne uspeva? Stvarno misliš da je tako lako? Ha? Da bi bio Hokage, moraš da budeš najveći od svih ninja. Moraš da se dokažeš, tako da ti svi veruju. Pogledaj mene. Već sam prošao mnogo toga. Ignorisali su me, sklanjali u stranu, ponašali se kao da sam zarazan. I posle svega toga, našao sam osobu koja veruje u mene. Da bi našao tu jednu osobu, morao sam da istrpim mnogo udaraca. Tako da bi ti bilo bolje da si spreman. Za šta? Za mnogo suza i znoja. Na putu da postaneš ninja. Inače, ne postoji jednostavan način da se postane Hokage. Veruj mi. Ako stvarno želiš da budeš Hokage, morat ćeš prvo mene da pobediš u borbi. Ha! Šta ti misliš, ko si, da mi držiš takvo predavanje? Sam si tražio. Neću više da budem tvoj učenik. Od sada mi smo rivali. Svejedno ne mogu da budem tvoj trener, jer od sutra počinjem napredne ninja studije. Ali prihvatam izazov. Jednog dana borit ćemo se za titulu Lord Hokage. Ha? Hajde onda da se obojica radujemo tom danu. Konohamaru. Konačno, najzad je na putu da postane pravi ninja.